Pa znate kako, ja sam trenirao od tri najveća kluba u Srbiji, trenirao sam dva, to su da kažemo po istoriji Crvena zvezda i Vojvodina. I mogu da kažem da sam u Vojvodini do sad proveo najlepših 13 meseci radići kao trener. Ali dolaskom u Čukarički, ja sam to uvek pričao i kad sam bio trener Crne zvezde i kad sam god igrao protiv Čukaričkog, uvek sam govorio, da ne mislim, ljudi sam ja to rekao zašto sam sad postao trener, nego sam uvek govorio da igram uvek protiv najorganizovanije kluba. I definitivno što sam čuo od drugih, to sam sad i doživeo, jednostavno raditi u Čukaričkom kao trener i biti u Čukaričkom kao igrač je stvarno jedno veliko zadovoljstvo, jer jednostavno nisam navikom prosto da radim u klubu gde se dobija redovno plata, da imate višak opreme, da jednostavno dolazite na ovakve pripreme, da su pripremama plaćene, da jednostavno su igrači zadovoljni. Prosto sam malo izbunjen. I zato hoću da kažem da jednostavno u srpskom fudbalu, ako smo pametni, trebamo da čuvamo ljude poput gospodina Obradovića, a ne da ih teramo iz srpskog fudbala. Jer mislim da bi naš fudbal išao napred, da takih ljudi treba da što više bude, jer jednostavno samo uz takve ljude i naši igrači i naš fudbal može da napreduje. Tako da kažem, ovo je jedan čovek kog ja jako cenim i poštujem, jer jednostavno ono što on daje sebe i Čukaričkom i igračima i svima ovde, to je stvarno za svako poštovanje i zato je za mene Čukarički najorganizovaniji klub, jer jednostavno na meni je samo ovde da vodim trening, da pripremim što bolje tim i da mi tim igra što bolje i da pravim što bolje rezultate. Sve ostalo drugi misle za nas. Pa dobro, ja sam uvijek željan ovog izazova. Oni u meni uvijek vole da kažu zašto si otišao, a nije završio posao. Ja sam bio u Vojvodini 13 meseci, završio sam posao, odradio sve što treba u Crnoj zvezdi, sam bio godinu dana, otišao sam tek kad mi istek ugovor, nisam ja otišao što sam hteo da odem, nego sam otišao mi istek ugovor i oni su tražili novog trenera. Znači jednostavno došao sam u Čukarički posle 13 meseci provedenih u Vojvodini, gde bih voleo da budem u ovom klubu sve dok ne odem u inostranstvo. Jer stvarno je biti velika čast, velika zadovoljstvo meni kao treneru da radim u jednom ovakvom organizovanom klubu. Čukarički je trenutno u situaciji kako jeste. Zato sam ja i doveden da jednostavno probam da stabilizujem to, da jednostavno Čukarički igra bolje nego što igrao i jesenas, da igra sad mnogo bolje na proleće, da uzmemo više bodova. Jako mi je žao što sam imao 20 bodova i što, iskreno da budem, ćemo teško uspjeti da se kvalifikujemo u play-off, skoro je to i nemoguća misija, ali dok god postoji matematika, mi ćemo se nadati, ja kao trener verujem da ćemo to i uspjeti. Temperament moj kakav je, jednostavno mislim da imam temperament sasvim onaka kakav treba da imam, kakav treba da ima jedan sportski radnik koji želi da pobeđuje. Jednostavno, ja volim da kažem, ja nisam kriv, malo je gruba reč, to što sad reći, dresiran. Ja sam tako dresiran malih nogu u Crnoj zvezdi da pobeđujem. Ja sam prošao sve selekcije Crne zvezde i mlađe selekcije, pobeđivo sam. Igrao sam u Kragovicu i ušao sam s njima iz druge u prvu ligu, pobeđivo sam. Bio sam u Milicionaru i s njima sam ušao iz druge u prvu ligu, pobeđivo. Sa Zvezdom za tri pogodne svoje četiri trofeja. Bio kapitan Crne zvezde. Znači, rastao sam tako da jednostavno u meni je to usađeno, urođeno. Jednostavno ja drugo ne priznajem osim uspeha i osim pobede. Tako da jednostavno ne trpim nepravdu iz razloga zato što ja nikad nikom nepravdu nisam naneo. Ja sam tako vaspitan od moje pokojne majke i mog oca da jednostavno budem pošten, da budem čestan, da se svima javim, da budem kulturan, vaspitan, da nikad ne lažem. Ja nikad ne lažem i ja volim što mene ljudi u Srbiji prepoznaju po tome da oni znaju ono što ja kažem, da ja ih nisam slagao, da jednostavno nikad ih slagati neću, niti javnost, niti bilo koga. Ono što me jako boli to je što sam kažnjen sa četiri utakmice za nešto što nisam zaslužio, u kom smislu nisam zaslužio. Ja do sad nikad nisam bio isključen. Ja sam do sad kažnjen zbog nekih svojih izjava posluda. Da, bio je penal, da, primili smo gol iz opsajda. Da, sudija danas po meni nije dobro sudija, je svirao preko 40 faulova. E, zbog takvih stvari sam kažnjen. Ili u Nišu, gde sam ušao u jedan sukus zbog tog snimka, mene sramota. Ali jednostavno, u restriktivnom prostoru, koje je samo za mene, je ušao čovjek koji je navijač i počeo da vređa mene i moju pokojnu majku. Jednostavno, ja mu to nisam dozvolio. Da sam mu ja to pričutao, oni bi rekli kako je on fin, kulturan momak. Ne, ja jednostavno na sebe, na svoju porodicu ne dam, nikad prvi nikog ne diram, ali kad me neko dira, hoću da se uprosim, da mu vratim, da jednostavno, ako mi opali šamar, ja ću ti ga vratiti. Neću ti pustiti da mi opali šamar i da spustim glavu i da odem kući i da onda bude nervozno što se nisam suprostavio nekom koji me maltretira. Možda neko te više voli, neko manje voli. Nažalost, do sada mediji su pisali o meni neke stvari što je mene bolelo, ali jednostavno trpeo sam, ćutao sam, radim. Ne želim nikog da molim da nešto napiše, da kaže, ja želim da to ljudi prepoznaju mene, da li sam dobar, da li sam loš. Loš sigurno nisam, nikad nikog uvredio nisam, nikad ukrao ništa nisam, nikad slagao nisam. Svako mogu da pogledam oči što se tiče sportskog mnjenja i jednostavno možda to nekima smeta što sam čist, što se kaže, ko suza i što svoj posao stvarno radim maksimalno ozbiljno i uvek sebe dajem 100% za ekipu i za ekipu koju vodim u datom trenutku, a to je sad Čukarički. Dok sam god trener Čukaričkog, davat ću sebe kao da sam ovde odrastao.